Upoznali su se u Alanji, sasvim slučajno. Yunus je radio u Turskoj kao animator u hotelu, a onda je pandemija koronavirusa zatvorila hotel pa je morao da radi na plaži. I upravo tu upoznao je Milenu i kroz neko vreme postao je srpski zet. Sada je savladao jezik i postao omiljeni Turčin u Srbiji. Yunus Emre Dogan i Milena Zarić Dogan su moji gosti. Dobrodošli u 150 minuta. Bolje vas našli. Hvala puno, bolje vas našli. Ljubav dogodi. Kako ste vama ta ljubav dogodila? Evo nešto ste rekla u najavi. Kao što ste rekli, sasvim slučajno, dok sam ja radio u hotelu na plaži, ona je došla na odmor kod mene u hotelu i ona i njeni prijatelji, oni su bili najzanimljiva ekipa koju sam ikada upoznao u Alanji. I svaki dan posle posla bili smo na plaži, družili i samo menjali kontakt i nikada nisam mislio da ćemo biti zajedno. Zato što uvek kažem, nemoguće, zato što ona je u Srbiji, pre svega, ona je više od mene. Zato što mi mislimo kao, ako je više od tebe, nikada nećeš moći sa njom. Kod nas Turkinje to gledaju. I onda... Mislio si mi, ona te neće pogledati. I mi to gledam. Mislim, može da gleda, ali neće da žive sa mnom, neće da bude sa mnom. A, dobro. I onda kad je ona došla, mi smo baš lepo družili. Ja sam poslije došao u Srbiju. Milena se među vremenu vratila posle te vaše, da kažete, tog momenta upoznavanja i svega. Znači nisu odmah sevnule varnice, je li tako, Milena? Ti si se vratila u Srbiju? Nisu. Ovo nije bila ljubav na prvi pogled, ja moram da kažem da nije. A nije bilo pogled sa visine, što kaže Yunus? Nije, nije. Ali je toliko bio drag momak i videli smo i da ga svi turisti obožavaju, pa i mi smo se priključili tu, stvarno, bilo nam je prelepo da provedemo vreme tamo, a niko nije očekivao nešto preterano, specijalno dobar odmor u Turskoj, tako da smo se iznenadili. I nastavili smo kontakt. Ja nisam znala ni do skoro kao zašto je njemu toliko bilo bitno da nastavi kontakt. Samo da je meni pitao, ti si se meni stvarno mnogo svidela tamo. Nije bilo jasno zašto nastavlja čovjek da mi piše uporno. I onda smo nastavili i viđanje u Srbiji. On je u početku dolazio on. I ja sam u jednom momentu odlučila preko video poziva, jer je jako simpatično rekao da će u odelu da se pojavi pred mojim roditeljima kad bude bilo to upoznavanje. On je sve to tako video već u budućnosti šta će da se desi. I ja sam rekao, dobro, ja sam od danas tvoja devojka. Jo, lepo! I on je tad mislio da ja neću njega posećivati u studentskom gradu, nego da ću da idem samo u Alanju kad je more i kad je leto. I međutim, ja sam dolazila, naravno, gde god je on bio u Turskoj i on je pozdrav. Znači, ti si mislila da će bude letnja devojka samo? Jes. Ali došla gde god sam ja i tad sam ja shvatio da ona je ta osoba sa kim bi voleo da budemo u budućnosti. I ovo iz priča ovde s tobom i na osnovu ovo što ti pričaš, vidim tu duhovitost Yunusa. Da li te on time osvojio? Kako te osvojio to kad si ti odlučila da biću tvoja devojka? Jeste, bio je zanimljiv, duhovit, a naravno to što smo ostali i dan danas zajedno, to su neki njegovi drugi kvaliteti, naravno, ali to jeste ono prvo i što svi primete da je duhovit. I veselju sve. Ali ti i fantastično pričaš srpski. Pa evo, učiteljica sedi pored mene. Ja nikad nisam otišao u neki kurs. Stvarno? Da. Ja mislim da posljednji mesec kad sam bio na fakultetu odlučio sam da počinjem da pričam. Učim srpski i onda uzeo sam neku knjigu Korak po korak srpski. I dok učim, ja kažem, ne mogu to, neću moći. Neko ona uči turski, ali posle mesec dana ona sve lepo toliko objašnjava da ja sve skapiram. Šta god da gledam na YouTube, nikada ništa ne razumijem, ali ona mene lepo objasni. I onda kroz priču, kad sam došao ovde, jednom sam bio na intervju i menedžer sa kim sam na intervju, ona meni kaže, ti malo imaš probleme sa J. Kažem, gospođe, imam veće probleme, samo ne znam, imam Č, imam J, ne mogu da pričam toliko dobro. Ali na kraju, posle 6 meseci, ja sam skapirao da stvarno, ja sam učio jezik, nisam to očekivao. Kad Milena i ja počeli smo da razgovaramo samo na srpskom, ja kažem, to je to. Ali i dan danas neki reći učim, ona me juče pita, ti razmišljaš na srpskom? Kažem, da, razmišljam na srpskom. Kako to? Sad i razmišljaš na srpskom? Da. Zanimljivo. Pa dobro da ti to reče, pričaš još neki jezik pored ovog? Turski i engleski. Eto, vidiš kako si talentovan si. Jer je to, da kažem, kratko neko vreme, u roku 6 meseci, da ovako tečno pričaš. A ključna stvar da stvarno tvoj partner da ti pomogne mnogo za to i da pričate samo na taj jezik.
samo na srpskom. Zato što mnogi parovi nama piše kao i moj dečko Turčin ne priča. Ja kažem, na kom jeziku pričate? Na engleskom. Ma naravno, neću učiti. Dobro, to znači, Milena, da li to bila tvoja inicijativa u smislu da komunicirate na engleskom? Pa vi ste u početku komunicirali na engleskom. Da, mi smo morali na engleskom, ali on je odlučio, ja sad došao ovdje da živim i ja sam rekao, pa to ti je pametna ideja zato što ćeš se bolje uklopiti u društvo i stvarno je tako i bilo. Na poslu je savršeno prihvaćen. A kako je pala ta odluka da dođete u Srbiju da živite? Pa ja, ajde kaži. Kad sam završio fakultet, imao sam dve opcije. Ili da radim u Istanbulu i da živim, ili da dođem u Srbiju. Ali ja sam uvijek mislio da ja ću se snaći bolje u Srbiji nego što će ona u Turskoj. Jer ona doktorka stomatologija i otvorila svoju ordinaciju. Ja sam rekao, ja ću doći, ti samo počinje svoju karijeru. I ja razmišljam da ja studiram 6 godina, ne bi menio svoju državu sa svoju dečku. Svaka ti čast. Mislim, baš onako velika. Ajde, kažem, da gledaš to kao žrtvu ili ne? Ili to je sve iz ljubavi? Pa to nije mi žrtva. Ovdje mi je mnogo lepo. Ljudi pitaju kako ti je u Srbiji. Ja kažem, pa kao da sam u Turskoj. Nema razlika. Naprimjer, moje kolege Nemanja, Kristina, oni mi svaki dan nešto novo uče. Imam još više učitelji. Da. I tako da, svi su oko mene, u mom okruženju, svi su mi pomogli da se snađem bolje u Srbiji. A kako je to se prihvatila tvoja porodica? Jer, na primjer, negdje vladaju i predrasude u smislu toga kad govorimo o Turcima zbog te neke konzervativnosti. Da li su oni, imao si njihovu podršku? Da kažem, moja majka jeste konzervativna, ali za sebe. Moja majka uvijek kaže, svako ima veru za sebe. Ja ne mogu ništa da ti kažem sa kim ćeš piti, koga želiš. I kad je upoznala Milenu, to je to. Znači, meni prva rečenica, Emre, ona bolje nego Turkinje. Aha. I aj ti objasni kako si privaćen kod nas. Kako izgleda susret sa Junusovom mamom? Ja sam mislila da ona još uvijek nije spremna možda da dođe da se upoznamo, ali nas je iznenadila. Došla je kod njegovog brata u stan i pozdravila se sa mnom. Ja sam očekivala, vidjela sam da i ona možda ima malo tremu jer je počela da radi nešto sa unukicom. Da li je htjela da se pokaže u dobrom svijetu? Ja sam isto nisam znala, prekrstila sam ovako noge i onda Emre rekao, ma nemoj tako, nije kulturno ispred starih ljudi to da radiš. Stvarno, da se prekrste noge? Da, ali ona je rekla, zašto si to rekao devojci? Kao evo, sad ću ja da prekrstim noge, nije nikakav problem. I onda sam shvatila da je skroz žena opuštena. A kako su tvoji prihvatili Junusa? Ja, kažem, nemam taštu, ja imam majku u Srbiji. Stvarno. Majkem, ja sa njom stvarno, stalno kad je vikend, ja kažem, ajde da idemo u Valjevo. Ona kaže, šta ćeš više u Valjevo? Kažem, ajde da posjetimo taštu. Da, on je mnogo sada već povezan sa njom i svaki dan je zove na video poziv. Baš imaju super odnos. I tata je isto lepo prihvatio. Njemu je trebalo više vremena, ali nije mi to nikad pokazao da mu nešto smeta. Nego jednostavno sam to saznala preko mame, da je ona morala s njim malo da pregovara. Ali sve je bilo uspešno, tako da ništa na svojoj koži nisam osjetila negativno ili da je naš odnos bio loši zbog toga, zbog moje odluke. Jer ja u suštini ceo život im nisam pravila nikakve probleme. Pa onda zašto bi mi stali na put za bilo što? U tom smislu, ove, ljubav pobeđuje sve. Da. I tebe smo Milena upoznali kroz videoklip na društvenim mrežama u kojima objašnjavaš koje su to značajne razlike između u životu u Turskoj i u Srbiji. I hajde da to onda podelimo sa gledalcima. Da li ima tu i razlika i sličnosti, pretpostavljam? To je znači video koji smo zajedno osmislili tekst i onda je on to u suštini prezentovao. A to je bila vaša zajednička ideja? Da, zajednička ideja. Mi zajedno radimo na tom profilu, ali ja se trudim nekako da on bude tu. Jer je on zanimljiviji i on želi da budu sva svetla ka njemu usmerena. Tako da on je stvarno funkcionišete kao dve duše i jedno telo. A ja uvijek pitam, Milena, ajde zajedno da snimamo nešto. Ja neću. Ja neću da se spremim za video. Ja kažem, ne mora se spremiti. Ja mogu da snimam sa pijamom, ali ona neće to nikada. Da to uvijek sam snimam. Da, on je jako lepo objasnio te razlike. Pa Emre, hoćeš ti da sad isto kažeš pred kamerama te razlike koje su ključne? Da ih čujem. Pa, pre svega, ovdje ljudi su opušteniji nego mi u Turskoj. Mi uvijek negdje žurimo da radimo, završimo što pre. Ali bar, mislim, kod mene u mom okruženju svi su tako lagani. To mi se mnogo sviđa. A na poslu ponašate se lagano. I što se tiče, i meni jedino razlika, negativno hrana je bilo ovdje na početku. A poslije kad vidim cane... Hrana ti je bila negativna?
Pa, mi dosta ovdje imamo i te orijentalne hrane. Mi u Turskoj kad ručamo, mi imamo tri vrste hrane. Imamo čorbu, imamo salatu, pa imamo sarme, kebab i to. Kad dođemo ovdje, doručak, ajvar, sir, jaje, ručak, samo sarme. Ja kažem, gdje je salata? To je bilo problem. Ali poslije sam navikao i kažem, vi živite zdraviji nego mi. Zato smo mi tamo samo debeli. Imali ste dva venčanja. Jedno u Srbiji, jedno u Turskoj. Da. I, na primjer, i to isto bi volila da razbijemo te predrasude našim gledocima. Nije bilo potrebe da ti, Milena, menjaš veru, je li tako? No, da. I isto po pitanju tih stvari, to u tom muslimanskom svetu funkcioniše tako. Znači, nema potrebe za tim da bi dvoje se uzeli. Mislim, to je različito, naravno, od mesta do mesta. Uh-huh. Kad me ljudi pitaju o tome, ja kažem, ja nisam hođa, ne znam kako se to funkcioniše. Nisam baš veliki vernik, ali jesam musliman, ali meni bi bilo strašno da ona menja svoju veru zbog mene. Uh-huh, uh-huh. Ona bi menjala, ako veruje u mom religiju, tad može. Da. Ali što se tiče, ona poštuje svoju veru i ja poštujem svoju veru i jedno drugo poštujemo kad u braku. Jasno mi je, da. Ali recimo i svadba u Turskoj bez pića, je li tako, bez alkohola je bila, bez svinjskog pečenja. A Srbi su imali alkohol, oni se snađe. Oni su se snašli. Da, srpska ekipa je morala da se snađe. Može, ma ne, naravno. Da, ja kažem opet, kada je ljubav u pitanju, sve se lako i dogovorite. Sve to negdje spontano se nadovezujete i to i jeste osnova jednog partnerskog odnosa. I lepo je čuti ovo sve što pričate. Ali pored toga što vi međusobno razmenjujete tu ljubav, vi također širite ljubav i dalje. Kako se čulo, također ste u ulazi povodađija, jel? Na neki način, u stvari, kao da je, to si mi ti malo pre ovog uključenja i rekla, kao da je čitava jedna epidemija vezana za to koliko su naše žene zainteresovane za Turčine. I jeste, ja. Koliko ste pa mislim da vaše žene misle da svaki Turčin kao što u serijama. Ali moram sad da priznajem, zahvaljujući vas, da nismo svi takvi. Ima i loši kao i svugde. U svakoj državi ima i loš momak i dobar momak. I ako niste sigurni, nikada ne, mislim, ja ne bi otišao za neku u drugoj državi da živim ako nisam siguran. Mm-hmm. Ali oni kao, Turčin, mnogo je lep, ajde da idem da živim tamo. Joj, moram i posle razočaranje. Moram i da prokomentarišem ovaj moment vašeg upoznavanja. Ne znam da li smo imali prilike da vidimo te pokrivalice. Kako se Junus u stvari upoznao s tobom? Ti si joj donao neke dve lutkice, je li tako? Mi se čini, to je prvi dolazak. Kad sam došao kod nje u kući. I donosi dve lutkice i kažeš ovo su... Baba, ide da to smo mi u budućnosti. Zajedno ćemo ostariti. Milena, kako si ti odreagovala? Majka mu je rekla, pošto je ona prva vidjela te rekla, devojka će te ubiti. Ali u stvari ja sam stvarno, tad se previše smijala i... Bilo mi je kao, da, bilo mi je to prerano da razmišljam o tome, ali eto, Emre je pogodio sve. Evo, sad to da vidim. Aha. Ti... Aj, zajedno. Čekaj, šta si zamislio s ovim? Znaš šta znači ovo? Šta znači? Hoću se tobom da ostavim. Si romantičan. Jesam. Baš ti hvala mnogo, mi se sviđa, ovo je tako ovdje. Nema na čemu, to je samo za početak. Ja ću za tebe sve ću kupiti. Koliko što mogu, toliko ću da trošim i da kupim za tebe sve. Sediš kod kuće, sve ću da ti kupim. Ja za tebe pa, sve ću da učinim. O to svaka žena želi da učinim. Sve ću da uradim za tebe. E, ti, Milena, planiraš da naučiš turski jezik? Da, ja krećem sad na kurs, polovina januara. Lepo. Da, jedva čekam. Znači, digli ste mi raspoloženje, level 100. Mnogo mi je tako. Toliko je lepo uživati, bolje je bilo uživanje pričati sa vama i uopšte generalno vas kao primjer u smislu toga koliko je ljubav važna. I hvala vam najljepše što ste bili gosti. Hvala vam. 150 minuta.